Čini se kao da nekada davno problematizovane razlike koje su izgleda, koje izgleda podrazumevamo u govoru, kao da se u savremenom govoru ponovo aktualizuju. Naročito pod uticajem, kulturnim uticajem onoga što na nas najviše utiče. Sada vidimo da imamo jedno mišljenje koje pravi jasnu razliku, ili barem pokušava, između reči želeti i reči hteti. I pritom se smatra da je nešto želeti u stvari jedna tako benigna aktivnost, tako reći jedno neodgovorno maštanje u kome se, koje se može tako reći poželjeti mašta u svojoj sopstvenoj neospoljenoj, dakle unutarnjoj potpunoj slobodi navodne ličnosti i otud i njene želje. Za razliku od toga, hteti bi trebalo da bude nešto u što smo spremni da uložimo volju izvršenja. U što stavljamo svoj delatni trud. Kažemo, podela na želiti ili hteti, a to nije podela, to su dve različite stvari. Kad dovodimo ih u stvari u odnos, da li su one u takvom odnosu kako se danas misli, pogotovo kako misli ovaj dominantni deo sveta ovaj, o kome mi vazda ovde govorimo, to jest, mi možemo da vidimo kako Macron brani pravo na blasfemiju povodom reizdanja inače odvratnog časopisa Charlie Hebdo ovaj, jel, nakon 5 godina ovih dana, valjda je danas počelo suđenje na ovim takozvanim teroristima, jel? I kaže on, ovaj, kaže Macron danas kako smo, ovaj, eto, kako su je Francuskoj bili na strani boraca za slobodu, a i pritome to ne vidi tu jednu relativnost, to da su uvek naši ovaj, borci za slobodu njihovi zločinci i obrnuto, jel tako? To bismo mogli da povežemo i sa ovom našom situacijom. U svakom slučaju, nama se nameće jedna razlika želeti i hteti kada su u pitanju stvari koje se trenutno oko nas dešavaju i koje čini se kao da jednu drugu smenjuju na listi naših interesa. Tako izgleda kao da je COVID sada pao na neko treće mesto, iako možda se još ljudi sasvim nisu opustili kao što su to uradili u junu, ali su u svakom slučaju prve dve teme proteklih nedelju dana bile ovi nesrećni izbori u Crnoj Gori i ovaj možda ili jednako nesrećan ili možda malo manje ili možda malo više ovaj sporazum koji smo evo napravili sa Sjedinjenim Američkim Državama. Ono što je u ovom smislu važno iz one prethodne razlike, to je da neistina o ovoj razlici između hteti i želeti koja dolazi sa one strane, da kažemo da dolazi iz anglosaksonskog sveta jer je za nju ovaj, karakteristična, čak i kod samih Nemaca ona je veoma dijalektizowana i zanimljiva. Međutim, u pobedničkom ovaj, taboru nakon Drugog svetskog rata, to je prosto, ta sloboda je potpuno dominirala u tom smislu da, eto, vidite, to što vi želite, to je, eto, tako jedno slobodno maštanje i čak nešto od toga možete da izvedete, jel? Ovi koji su inače u kulturi, pošto Zapad ima barem 200 do 300 godina tradicije travestije, ovaj, tako je i ovo želeti počelo da dobija svoje neko ispunjenje u potpuno jednoj travestiji koju najbolje vidimo kod ovaj takozvanih pederasta. Ovaj. Pederaste uvijek treba razlikovati pažljivo od gospođe lezbijke koje samo ako su politizovane nalaze se na istoj strani, inače su sudbinima i potpuno drugačije. Bilo kako bilo, To međutim želeti koje bi trebalo da bude viđeno kao neka vrsta slobode, malanate i tako dalje, ja bih se to preodvojio neko reč mašte, jel? Tog nekog, kao kada je Vlatko Stefanovski svojedobno peva kad misli mi vrludaju.
Znači, nešto benigno, tako bezbrižno, u kome mislim mogu da budu i mnogo prividno zle i mnogo prividno dobre, ali mi znamo da je jedno i drugo u stvari samo igrarije. U tom smislu, jedna je stvar, šta smo mi to želeli da se dogodi i u Crnoj Gori i u Sjedinjenim Američkim Državama, a za šta smo zapravo bili spremni? I šta smo to zapravo hteli i šta smo zapravo uložili? Čini mi se da ono što se pokazivalo kao želja nije tako benigno kao što bi zapadna kultura to da prikaže, kao nekakvo slobodno ogrludanje misli sa željama koje samo idu kao nekakav magnetizam u nekom pravcu pa se razvijaju itd. Naprotiv, zamislite ako živite stalno sa nekim ko vam želi zlo. Zamislite ljude koji su dobri prema svim ljudima, a najčešće je to slučaj. Znate, ovde ljudi mnogo vole da pomažu jedne drugima, i onda mnogi ljudi kažu ja sam dobar i volim da pomažem ljudima, i kad god vidite nekog takvog čoveka, vi iza njega vidite tačno jednu osobu ili barem jednu osobu koju ta ista osoba pije krv. To je nažalost velika istina naše dobrote, i onda je pitanje da li je takav čovek uopšte dobar. Da li je to želiti baš tako bezazleno, znate, sedeti i želiti najgore stvari onome kome inače ne činite prividno ništa dobro? Istina toga je da ćete učiniti sigurno ne znajući da činite neko zlo, želeći navodno slobodno i sa nekakve proste igrarije mašte da u ime ovog ili onega neku želju razrađujete. Tako želje postanu perverzne. Jedna od tako perverznih želja je da se Srbiji pomaže tako što se o Srbiji nešto najgore govori ili se Srbiji odmaže na svakom koraku. Ovde postoje odavno generacije koje su u ovim godinama, dakle kao ja, koje su od uvek imale taj i veoma lagodan stav prema spolja, dakle izvan samih sebe, a to je da se prema svemu odnose ironično sa beskrajnom distancom, kao da se sve ono što se oko nas dešava na njih ne odnosi, nego su, eto, oni tu i uglavnom sve već znaju, ništa ih ne može iznenaditi, ali, eto, gledajte, za živo čudo nikada ništa ne mogu da predvide. U tom smislu, oni koji nešto hoće, i to je možda ispovedao onaj nesrećnik koga su zvali Đinđić, i koji je bio takav, koji je pokušao da u sebe integriše voljni element kao nešto što je karakteristično za nemačku kulturu, a ne za našu. Kod nas bi pre bio taj emotivni element u svemu tome. Znači, oni koji se tako ponašaju, međutim, oni se najbolje razumeju sa onima koji su takvi isti. Tako da onakav kakav je bio Đinđić u ovom trenutku, sada tako izgleda i Vučić. Naime, on izgleda kao čovek koji navodno zna šta hoće i spreman je kao i Đinđić da proguta žabu, ne na komade, nego kaže, kako je govorio Đinđić, ako treba već da proguta žabu, proguta je odmah. Tako mi izgleda ovaj njegov ponižavajući položaj u kome se našao na fotografiji pri mitku kod Trumpa. Ispostavilo se da zapravo da je ta fotografija veoma ponižavajuća i uopšte ona je ponižavajuća zato što se on nalazi kao nekakav đak koji jedini sedi ispred profesora, a iza koga se nalaze nekakvi kontrolori. Ta slika je veoma sugestivna. Ja sam siguran da ni on sam nije zadovoljan niti srećan što se takva slika pojavila, ali ona se pojavila. I odavno su mnogi pričali koliko su žaba spremni da progutaju i koliko su spremni da se isponižavaju. Setimo se samo Tadića, koliko se on isponižavao. I nije bilo takvog odijuma u javnosti kao sada, u kome se taj položaj koji zapravo hoće da bude navodno realistički, koji neće da govori o nekakvim velikim Srbima, nego zapravo realno nekakvim malim Srbima u tamo nekim vihorima svetske politike koji su kobajagi realisti, onda nalaze ovoga odjedanput da morališu o tome kako je to nekakva ponižavajuća
pozicije koje se on našao, kao da su oni sve junaci sa Kosova polja koji su, koji nisu pognuli glavu ni pred kakvom silom, ili kao da su oni koji su bili to. Znate, heroji jedan put mogu da se ispostave kao izdajnici drugi put. Heroji jedan put mogu da se ispostave kao heroji drugi put. Heroji mogu da budu naprosto umorni heroji. Ali svi ti heroji koji se, gde se niko ne ističe previše, sa previše političke mudrosti, tako reći paušalno, jednom, znate, kako se to kaže u matematici, mešaju babe i žabe. Ne možemo da menjamo vašu časnost i hrabrost i ljubav prema ovoj zemlji za vašu inteligenciju. To je, nažalost, ono često. Sad se vidi da imamo jedno slično razmišljenje i u ovoj drugoj stvari, kada o tome govorimo, gde je opet sada neka volja izgleda, a ne samo puka želja uložena, a to je da se, uslovno govoreći, politički pobedi Milo Đukanović. Budući da se tu organizuje i da je inače oko njegove vlasti organizovan veliki broj ljudi, nakon današnjeg mitinga vidjet ćemo šta to zapravo on još uvek može da izvede na ulicu, osim kriminalce i oni koji imaju neposredne koristi od toga. Monstruozne su poruke koje smo dobijali. Kada govorimo o bavljenju sudbinom sopstvenim narodom ili zemljom, onda nemamo vremena samo za jednu temu. I ja nisam siguran da su ove dve teme na neki bilo kakav način konkurentne. Možda se čak naslanjaju jedna na drugu. Pre bih bio sklon da verujem ovom mišljenju onih koji hoće, nego mišljenju onih koji žele, jer trenutno oni koji žele više ne znaju šta žele, pa želeći nešto drugo, oni u stvari žele da se valjda mi ponovo vratimo u situaciju kada je plata bila 70 evra, to je bilo otprilike 5. oktobar negde 2000. godine. Ili hoće, hteli ne hteli, svi ti koji su sada nezadovoljni patriotizom koji pokazuje Vučić, oni će sutra biti isti takvi kritičari kada se u ime patriotske politike koju eventualno može da produkuje činjenica da ne želi da prizna Kosovo iz ma kakvih razloga, koji će sutra govoriti kako je Kosovo trebalo priznati, jer evo, sad smo pod sankcijama i ponovo imamo snižene prihode i tako dalje, ili ma šta. Ljudi lako vraćaju u to vreme kada su bile sankcije i nešto tako. Tu su i vlasti najavile da su neke vrste sankcija moguće, nije to tek tako. Oni veruju da to više nije moguće u domenu kako je bilo 90. godina, ali vidimo da su se na našem primjeru one uredno ostvarivale i mi trenutno zaista nemamo nekog ko to ne bi podržao. Znači, vi cijenite da ta slika jednog subdominantnog furundžije koji prosto uživa u tome da bude ponižena, to smo videli kasnije u toj izjavi koju je dao na RTS-u i izjavi gde se on zahvaljivao, znači, onom žutom liku koji ga je ponižavao i koji ga je bičovao. Znači, vi smatrate da je to apsolutno dobro i potrebno zato da bismo zadržali ekonomski robovski odnos u kome ćemo imati platu od, recimo, 200-tinjak. Ko ima platu 500 evra? Koliko ljudi vi oko sebe znate koji radi imaju platu od 500 evra? To je 60.000. To nam je srednje. Ja sam siguran da postoji zjap među ljudima koji su bolje plaćeni i ljudima koji su niže plaćeni. To se vidi po minimalcu, ali da se vratimo na ovo što kažete. Gde su ono Nemanjići išli da robuju u srednjem veku? I u ime čega su išli da robuju po Vizantiji?
U ime čega su se ponižavali Miloš i drugi, predružeći se sa Bečom, imitirajući ga od glave do pete, ponižavajući se jednako tako. U ime čega svi ovi poslednjih 20 godina koji neće da se, koji hoće da se ponižavaju. Znači, Milošević navodno nije hteo da se ponižava, iako je i on bio prilično servilan po mom sudu, ako ćemo pravo. Apsolutno. Ali nakon Miloševića, svi su mnogo više servilni nego što je u ovom trenutku, nego što je on taj utkog Vučić. I sa našim vladarima to nije ni prvi ni poslednji put. Samo kad pogledamo srednjevekovima na Bosni, koliko puta su dolazili lukavi Latini da traže poniznost i vodili visoke sveštenike, pa i vlastelu Republike srednjevekovne Bosne u taj isti Vatikan, u kome su se ovi ponižavali, sve prihvatali, vraćali se kući, govorili tere po starom. Nešto od toga što izgleda, ja mislim da je daleko civilizacijski korak je nastao kada se zbog lažne dubine zapadne kulture Niče podsmevao i govorio: gospodo, vi planirate pod teškim dubinama da biste pokazali svoju najodvratniju prljavštinu koja vam se vidi već na površini. I tada je jedno vreme stajalo geslo da je istina tu na površini, da se ona ne prikriva. Ali vreme nakon Drugog svetskog rata je tog gesla promenilo. Što bi rekao Bob Marley: "Cause things are not the way they used to be." Danas više ništa nije kako izgleda. Tako da, ono kako izgleda je verovatno pre stvar nekakve stručne procene ovoga što stoji na papiru. I pitanja eventualnog uzajemnog poštovanja toga. Ja se čak ne složim ni sa tim ni da Kosovo nije priznato ovim aktom kao nekakva država. Mi smo naprosto napravili, Amerika naprosto napravila dva odvojena sporazuma. Sa jednim delom naše teritorije koji ona priznaje kao nezavisnu državu i sa nama. To je u stvari, kada se s njom poveže, to je veliko pitanje, da. Ničim utvrđene megalomanije porediti jednu fleku ljudsku, moralnu, državničku, kao što je predsednik Srbije danas, sa Milošem koji se klanjao pred sultanom, ali je uvećavao teritoriju, a ovaj slepac se klanja, ali gubi teritoriju. Ali mi nacionalno kažemo da hoćemo Miloša. Kako se mi stalno poredimo sa Rusijom, sa Amerikom, izdajnike sa Milošem, ne znam, sa Karadžićem? Nije važno. Miloš je mnogo toga dobrog uradio za Srbiju. Znači, uopšte, kako da kažem, i pod najgorim vladarima čiji je izlaz i sinom za nas užasan, nešto se dogodilo dobro. Ali ja ne mislim da je u tom smislu bilo da mi imamo u ovom času dovoljno intelektualne energije da procenimo ono što se trenutno dešava. Kod nas su ljudi prilično jednostrani, oni su... kod nas je još uvijek važno da se vi svrstavate na neku stranu, a nije važno da napravite dobru analizu. Naravno da je važno da se svrstavate na neku stranu, vi ćete se svrstati ili nećete. Ali nije najpre važno svrstavanje. Najpre važno, mi bismo zaista imali problema sa sobom. Ni vi ni ja ne bismo sedeli ovde i razgovarali da smo mi Hrvati. Prosto nemoralno je govoriti o moralnom osnovu toga biti Hrvat u odnosu na to šta je to biti Srbin. Mi imamo jednu daleko kompleksniju istoriju, ja kažem, nego taj mali slovenski narod u te tri župe, jel? Koji se pravi drugim nego što jeste i tako. Sigurno je da imamo i mitomaniju i megalomaniju, imamo i 400 godine robovanja i doista... Što je megalomanija? Kako 400 godine? Pa recimo, neka je 300 nešto, neka je što manje, ali dovoljno toga da se razvije takozvani rajetinski mentalitet. Tako je. I to smo videli. Pa mi to sada vidimo, pogledamo predsjednika koji šeni. Jedan od najgorih filozofa koji se pojavio posle Drugog svetskog rata, Radomir Konstantinović, je na takozvanu Drugu Srbiju potpuni uticaj izvršio. Mi smo zapravo svi seljaci, prostaci, palanački duhovi itd. Nažalost, u velikoj meri
upravo tamo gde bismo, gde vidimo da se neko malo izdvaja izvan jednog takvog duha, ova palanka ga ponovo povuče nazad. Takav je slučaj i ovog našeg matematičara Stojana Radenovića, koji je trebao da ode da se ispiše iz matičnosti našeg univerziteta kada smo pali za 100 mesta, e onda smo se setili da postoji neko kao Stojan Radenović. Kod nas je to tako. Kod nas su crno-bela, bela slika nije moguća. Ljudi u jednom pogledu dobri, u drugom pogledu rđavi. Da se svrstavamo između Tesla ili Pupina, to bi bilo potpuno iluzorno. To su neke nametnute podele koje se u stvari prave u javnosti kao da su, ne znam šta. Mi ovde imamo problema kada su u pitanju i Kosovo i Metohija, i kada je u pitanju, kada su u pitanju bosanski muslimani. Mi imamo problem jednog takozvanog, jednog procesa koji se događao, navodno, pod objektivnim okolnostima, znate, da su se neki narodi, budući da su učestvali recimo dva ili tri rata protiv nas, emancipovali od sobstvenog naroda i postali drugi narod. Tako da Srbi i Rusi mogu da se uhvate ruku pod ruku kao narodi majke, pa onda kao što smo dali Srbe katolike zvani Hrvati, pa smo dali, izmislili smo 45. nekakve Crnogorce, pa je 57. tako Moša Pijade dobio infarkt u avionu zato što je bio protiv muslimanske nacije. I doista danas imamo hvale toga i pritiska, dakle, očitog nasilja na tome da se neki narodi emancipuju umesto procesa de-emancipacije, jer to nije bila nikakva realna, nego lažna emancipacija. Kao što vidimo, svi narodi koji su se, da kažemo, kurtalisali srpskog identiteta, svi narodi su postali sluge nekog drugog naroda. Mi možemo sopstvenu vlast da pljujemo kogod hoćemo. Od Slobodana Miloševića preko Borisa Tadića do današnjeg sa Vučićem, oni još uvijek nisu porazili Srbiju potpuno, još uvijek imaju nešto sa Srbijom. A sa Hrvatskom više niko nema ništa. Hajdemo mi bolesni Englezi da i Nemci da idemo da letujemo u Hrvatskoj. Zato sad Hrvatska ima toliki broj testova, jer ne inače onaj mali broj testova koji radi u odnosu na nas. Tako da, pogledajmo Slovenci. Pa gde je to? Da nema Slavoja Žižeka, koji ovako nije baš neki naročit Slovenac, da kažemo. Pa ste, Slovenija više ne postoji. Šta je ona? Ona je, ima još šefa UEFA koji radi za ne znamo koga i cela Slovenija. Pogledajte muslimane u Bosni. Kakav je to? Pogledajte Šipta. Vidite koliko testiraju. Oni naprave 400 testova i imaju 30% pozitivnih. Pa zamislite kolika je zaraženost kod njih. Pa zamislite koliko para oni nemaju da to sve finansiraju. Budimo realni, ovo je još uvijek jedini ozbiljan narod u regionu. Sa jedini narodi koji bi mogli da razgovaraju sa nama, to su Mađari i Bugari. O kome mi da pričamo drugome u takozvanom regionu? To je potpuno smešno. Sa Crnogorcima, da je to nacija, pa to je nešto najsramotnije. To je samo jedan deo tih ljudi. To je, zamislite sada u Crnoj Gori da počnu Bokelje da budu posebna nacija i da traže svoje odcepljenje od Crne Gore. To je sa punim pravom, oni bi imali... Još bi imali pravo, barem jednako, koliko svi skupa Crnogorci prema Srbiji da traže. Na takozvane Montenegrije. Tako je, da. Ali, svi ove narodi koji ste vi nabrojali, makar oni bili kvazi narodi nastali pre stotinja godina, oni ipak imaju, za razliku od nas, mi jesmo ozbiljan narod, ali imamo neozbiljno rukovodstvo. Oni ipak su neozbiljni narodi, imaju ozbiljno rukovodstvo. I to je veliki problem. Da li zaista mislite da bi Milo otišao da se valja u Briselu po podu? Da li bi se Milo valjao, da li bi sedeo kao Kjer ispred Trumpa? Pa nemoj da se zezamo. Pogledajte Milovog predsednika ili šefa vlade koja ga je Trump gurnuo na početku svog mandata, pa u nekom skupu sa Evropljanima, prosto je gurno ga iz reda i to je bio veliki blam. Eto, takav je odnos. O čemu pričamo? Amerikanci, odnos koji je doživeo Vučić, ali samo u fizičkom položaju, jer jedino o tome govori fotografija, budimo realni, to je slika.
taj Milo nije reč rekao, niti je rekao taj njegov šef vlade, koga je ovaj izgurao, skloni mi se, kaže, bro, ja sam od 10. dogurao, bež tamo iza. To svi preživljavaju. Šta mislite, zašto su Albanci tako poslušno prihvatili stvari koje, koje nisu trebali da prihvate? Zbog kojih sada imaju problem, jer jedan od događaja koji sledi, doista može da bude kriza vlade u Prištini. O čemu mi prostor pričate? Kakvi Albanci, kako državotvorni, Šiptari. Šta oni nisu trebali da prihvate? O čemu, recimo, dajte jednom u istoriji, znači negde, ovo je slučaj sa Gazivodama, recimo. Barem trag neke državnosti tog naroda, pa to nema, ne postoje. Nema, zaista. To je potpuno istina. Čekaj, kako onda pričamo o tome, nisu trebali, šta nisu trebali da prihvate? Ma ne, pa kako da kažem, ali tada mi nagledamo, kao ni Hrvate, iako jesu nekakav narod. Albanci su samo onaj dečko koji dolazi da provocira ljude u kraju da im proda ciglu. Dok Mangupi čekaju iza ugla. To je bilo, čitava priča o Balkanu može tako da se interpretira. I vi pustite nekakve tamo male Hrvate da se bune, i još manje Slovence, i onda dođu veliki Srbi, i onda nastane rat, onda optuži za Srbi, onda još manje muslimani, krenu se, onda opet bude rat. Priča se pojačava, onda smo potlačili Šiptare, pa smo i tu zločinci i ne znam šta. Pazite, mi možemo na selu da napravimo genocid. Ta definicija genocida koju je Nemačka podnela, a vi znate da ja ne govorim u ime Amerike protiv Nemačke, koju je Nemačka podnela u Evropi. Sada genocid možete napraviti u sobstvenoj kući, a da se to ne odnosi na zalihe hrane, nego ne ukućen. Jer najme ako ubijete ukućene, vi ste ubili nekoga iz svog roda, tako da je to genocid. To je ovo vreme koje živimo, kome smo mnogo puta pričali, kriza opštih mesta. Ne znamo više šta znači, ali znamo šta znači kada mu pridamo drugi ton na drugom mestu. Na jednom mestu vi kažete pogrešno genocid, na drugom mestu se to uzima zdravo za gotovo, kao da ste istrebili 6 miliona Jevreja ili 26 miliona Rusa. A da pritom ovih 26 miliona Rusa ne nazivate holokaustom ili ne znam koliko hiljada Srba, pa nam se Slavko Goštlin posmeo kako nismo popisali sva imena i prezimena i još traži da mu naša država to izda, o tome smo već govorili, nećemo više. Dakle, sa nama se igraju igre. I mi ne igramo igre, ni sa kakvim Crnogorcima, nije to subjektivitet međunarodnog prava. Niti Šiptari, niti Hrvati. Kako mislite da su Hrvati subjekt međunarodnog prava? Hrvatska nikad nije izgledala ovako kako je izgledala ni nalik. Hrvatska nikad nikako nije izgledala. Hrvatska od 1102. nikad nije postojala do priznanja Nemačke, Austrije i Vatikana. Ona nije postojala, faktički. Hrvatska je postojala za vreme Drugog svjetskog rata kao država i to nije sporno. Koja je nastala i kontinuitet današnje države, kontinuitet... Kažemo da je to priznavala deo međunarodne zajednice koje su tada činile sile osovine. A oni koji su bili takozvani saveznici nisu priznavali tu nezavisnu državu u Hrvatsku, ali su je priznavali posle 90. godine. Eto, vidite, malo su kasno, dok su shvatili da su Nemci bili u pravu zemlju. Tako je, ta divna, prekrasna hrvatska omladina i još lepše Hrvatsko more. Pa znate kako se... Ja, znači, kako da kažem, ako može nešto da se parafrazira Moka Slavnić, da više, kad kaže da više mrzi Partizan nego što voli Zvezdu, znači, hvala Bogu što nisam Hrvat, to je stvarno sramota za čoveka da se osjeća Hrvatom. Jadni svi oni naši ljudi koji dan danas moraju u toj fašističkoj tvorevini, nacističkoj, Boga mi, da provode život i samo možemo da se divimo svim našim ljudima koji pod bilo kakvom krinkom danas tamo preživljavaju. Jer to je jednako Srbima na Kosovu koji preživljavaju u malim sredinama među Albancima. Tamo gde ih je malo.